Dobrodošli. Da li ste ikada razmišljali o svojoj ulozi u celokupnom tkivu postojanja? Svako od nas nosi u sebi iskru stvoritelja, potencijal za stvaranje, saosećanje i duboko razumevanje univerzuma. Vaša misija, harmonija, razvoj, zaštita i, naravno, večni život. Pridružite nam se dok istražujemo kako možemo da živimo u skladu sa ovim visokim pozivom, kako da uskladimo svoje postojanje sa principima stvoritelja i kako da svojim delovanjem doprinesemo boljem sutra. Moje ime je Svetlana Novak, prenosim vam znanja o večnom životu i večnom razvoju, duhovnosti i strukturizaciji vaše lične svesti radi postizanja ciljeva 100%. Radimo učenje doktora Grigorija Grabovoja i jedna od njegovih tema je šta je to ličnost od tvorca. Za one koji su prvi put na ovom YouTube kanalu, reći ćemo da ličnost predstavlja dušu, duh, svest, telo i znanja koje dobijamo direktno od Boga. Dakle, istinita znanja, u potpunosti istinita i celovita. E sad, šta je to ličnost od tvorca? Šta mi treba o tome da znamo da bismo izašli na put misije svoje duše, da bi živeli u ljubavi, obilju, sreći, u potpunom skladu sa pulsom vaseljene, jer kad tako živimo, mi smo u potpunosti zdravi. A itekako nam je važno da svoj život usmerimo samo ka zdravlju, sreći i pozitivnim dešavanjima. Dakle, sad je jednu važnu informaciju da vam dam. Imate priliku, u petak krećem sa ovom obukom, košta samo 97 eura, radimo 3 dana i dobijate 3 nova seminara koje se tiču pristupa Bogu, to je poklon. Ova 3 seminara su po 390 eura, dakle ovo je veliki dar, jer za široke narodne mase nisam radila ova 3 seminara, sada ćete ih dobiti prvi put. Kako ćemo raditi od petak, subotu i nedelju? Radit ću lični coach sa nekoliko vas na svakom od susreta. I tako svi učimo daleko brže, čak i oni koji ne postavljaju pitanja dobit će mnogo toga slušajući druge, odnosno imaće onaj aha efekat. Odjednom pa da, ovo mi je trebalo, ovo sad znam, ovo je skroz u redu i ovo mogu da uradim. Jako je važno da se ubrzamo u postizanju rezultata, a to možemo ako imamo jasne informacije, jasna znanja i duboko razumevanje. Dakle, uplate idu do petka, ako želite u petak da prisustvujete uživo online, nakon toga idu još uplate do 3. marta za one koji žele da slušaju ovu obuku kasnije. Svi će dobiti snimke ko uplati i moći će naravno slušati dalje. Obuka kreće 1.3. u petak od 19 do 20 sati i trajeće i duže ako je potrebno. Prijave idu na +381 607 25 29 29. Dakle, radimo tehnologiju upravljanja stvarnošću na nivou tvorca. Ovo je predavanje 11, tehnologija samosabiranja. Citat doktora Grabovoja iz ovog seminara. Šta je to ličnost od tvorca? On kada je radio predavanja u Rusiji, imao je uvek jedan taj deo koji se odnosio na teoriju i drugi deo se odnosio na praksu. Znači, praktično je odgovarao na pitanja ljudi koji su bili u sali. Inače, ovo učenje je u početku, verujem da znate, samo negde privlačilo profesore univerziteta, oni koji imaju po 2, 3 i više doktorata, znači njemu su sale bile prepune. Tek kasnije su se priključili i drugi, kada se u kolektivnoj svesti stvorilo dosta informacija da ovo učenje mogu razumeti i drugi, jer kao što znate, njegov način izražavanja je naučni i vrlo je težak za usvajanje širokim narodnim masama i kako on sam kaže, potrebni su oni koji znaju znanje da raspakuju i na jednostavan način da približe celokupnoj populaciji. Dakle, jedno od pitanja u sali je bilo šta je to ličnost od tvorca, jer iako su mnogi od njih, kao što sam vam rekla, skoro svi, bili veoma uspešni u svojim strukama,
ipak i pored visokih naučnih zvanja i poštovanja u društvu imali su nedostatnost u sebi, a mnogi od njih su bili bolesni, pa imamo opise u njegovim knjigama da mnogi profesori na medicinskim fakultetima širom Rusije su dolazili jer su i sami bili bolesni od takozvanih neizlečivih bolesti i vredno radeći na sebi oni su uspeli da se iscele od onoga što kaže zvanična medicina da je nemoguće isceliti, ali kod Boga je sve moguće, samo su potrebna znanja i ta znanja su primenili, bili vredni u praksi i svi dobili su rezultat, to je jako važno. Znači, ako imate znanja, potrebna je akcija, znači dejstvo, dejstvovati onoliko dugo koliko je potrebno da se dobije rezultat. Nekada nije potrebno više od 3 meseca da se čovjek isceli od terminalne faze kancera, ali je potrebno 8 sati raditi koncentracije i plus pored toga čitati knjige ili gledati videoklipove ili već nešto drugo raditi, jer obično ovi koji su bolesni od kancera, oni kažu pa radili smo mi 8 sati, gledali smo klipove. Ne, gledanje klipova nije vaše učešće niti koncentracija na svom samoisceljenju. Jer šta treba tu uraditi? Treba učiniti da brzina vaše svesti bude brža od brzine razvoja bolesti i zato se radi koncentracija. To je razlog te dugotrajne koncentracije. Sad šta kaže Grabovoi? Od tvorca je ličnost određena konkretnim zadacima. Oni su takvi da postoje zadaci večnog skladnog razvoja i u saglasnosti sa tim se pojavljuje čitav niz podzadataka. Vidite, kroz sve njegove seminare se sprovodi jedna ideja, da svi naučimo da sprečimo moguću globalnu katastrofu. I to je individualni zadatak svakog od nas, jer svi smo mi stanovnici planete Zemlje. I svi smo mi ćelije u fizičkom telu jedinog Boga. Treba da znamo da sprečimo moguću globalnu katastrofu, moguću lokalnu katastrofu, naravno i lično. Dakle, ovo učimo da uradimo i ovo je u stvari direktno upravljanje jer razumemo zadatak svoje duše. I to postaje prirodno. Jer vi kada radite zadatke na nivou makrospasenja svih, tu ste i vi, tu su i članovi vaše porodice i onda ceo svemir vam pomaže, jer vi pomažete celom svemiru da se ne desi neka moguća katastrofa u fizičkom telu jedinog Boga, jer mi smo ćelije u njegovom fizičkom telu, fizičke, materijalne ćelije, kao što je ceo svemir, fizički i materijalan pored ostalog, što svemir jeste. Dakle, šta je to još ličnost od tvorca? Pa to je još i niz drugih odgovarajućih podzadataka. Grabovoi kaže, ja tako određujem ličnost od tvorca. Tu spadaju zadaci samovaspostavljanja, samoobnavljanja, umeće da se obnovi, da se regeneriše, da se vaspostavi na bilo kom rastojanju. Jer pogledajte, pre kada su ljudi dolazili učenje Grabovoja, oni su očekivali da samo tu dođu, oslušaju seminar, imaju čarobni štapić, urade upravljanje 2 minuta i da budu odmah zdravi. To je nerealno očekivanje, jer bolest nije nastala za 2 minuta, bolest ko zna koliko dugo je nastajala zbog nepravilnog života samog čoveka. Svi mi smo svedoci toga da imamo i prehlade i ponekad grip, ne daj Bože neke složenije bolesti i šta to opet ukazuje? Da nismo u skladu sa pulsom vaseljenja. Čovek je stvoren od Boga da bude večno zdrav i da bude večno uspešan, da bude ispunjen, da bude srećan. Dakle, ukoliko telo oboljeva, mi imamo zadatak da naučimo da se samo regenerišemo. Kako ja često govorim, da za 5 minuta ili minut znate da otklonite bol, ali to nije dovoljno, odmah ću vam reći. Ja sam sada to ispravila
i sebi sam rekla ne, nije dovoljno da otkloniš bol, to može da se uradi jako brzo, bitno je otkloniti uzrok zašto sam u neskladu sa pulsom vaseljene. Jer duša vas stalno vodi na viši nivo spoznaje i jednostavno onaj stari nivo koji vas negde ograničava, to morate ostaviti iza sebe. Ako ne ostavite iza sebe, pa eto, prehlade, eto, boli vas noga, boli vas koleno, boli vas kuk ili nešto drugo i to mi stalno doživljavamo, ali eto, tešimo se, Bože moj, pa mi znamo to da otklonimo za minut, dva, tri. Ali treba biti svestan ove duboke istine da napuštate jedan stari sloj ili nivo postojanja, rastete, idete napred i ono staro morate ostaviti iza sebe. Jer to je taj nesklad sa pulsom vaseljene, kad se vi penjete na viši nivo, stare programe morate ostaviti, razgraditi, rasformirati i biti svesni šta radite. Tu je dovoljno da se odradi par tehnologija, linija života, sjedinjenje sa telom Boga, sa dušom Boga, sa svešću Boga, sa planovima i mislima Boga. Imate par tehnologija koje su veoma lake i očišćenje duše i na taj način sebe malte ne odmah dovodite u normalu i nema ni kijavice, ni bolesti, ni prehlade, ničega od svega toga. Ali to već postižete za minut, dva, tri onda kada ste baš iskusni praktikanti i kada sami dođete do nekih dubljih istina, kao ova istina koju sam vam sada rekla, da jednostavno napuštate neki stari nivo i ograničenja na tom nivou, trebate toga da ste svesni, otpustite to i nema čak ni prehlade, ni kijavice i ničega od svega toga, a ne samo znati otkloniti bol za minut, dva, tri. Dakle, rekla sam već na početku kad su ljudi dolazili, oni su očekivali da neko drugi radi za njih, da radi sala za njih, pravdali su to tako što eto, Bože moj, oni nemaju vremena, oni su u biznisu, imaju porodične obaveze, pa čekajte ko danas ima vremena. Svi mi imamo i poslovne obaveze, neko ima i svoj lični biznis, porodice koje su veoma zahtevne i da i tekako treba sebe da uložimo s ljubavlju i poštovanjem i zahvalnošću Bogu što imamo porodice i što imamo sklad u tim porodicama. Ako nemate sklad, imate tehnologije za postizanje sklada i to zaista jako brzo su svi odradili, pa možete i vi ukoliko imate taj problem. Ali vidite šta je ovde bitno. Ovde je bitna briga o sebi. Da naučite sebe da samo regenerišete svoje fizičko telo, da držite na nivou idealnog zdravlja. Ako to ne umete, onda ćete naučiti tehnologije, praksati, nije dovoljno znati, nego praksati i iz prakse i koncentracija svakodnevnih ide isceljenje. Znate, vi kada čistite kuću, nije dovoljno da očistite jedan ćošak za 2 minuta i onda kažete kuća je čista. Nije kuća čista dok se ne prebriše sve, i ćoškovi, i sredina. I jednostavno kada to odradite, kuća odiše čistoćom, nekim posebnim mirisom, energijom, skladom. Zato je nama potrebna ta koncentracija nekada dugotrajna, da bismo mi došli do tog nivoa da svaki deo u našem telu bude pročišćen, zdrav, ispunjen mirisom večne materije jedinoga Boga. Dakle, naš zadatak je da držimo telo zdravim, dakle, shvatite da imate brigu o sebi i brigu o svom fizičkom telu. Ne može ništa od toga biti preče. Ujutru napravite neki mali ritual. Upravljaću 10-15 minuta, pogledat ću neki videoklip na tu temu, na temu večnog razvoja. To možete da gledate ili kod mene ili kod bilo kog drugog koga izaberete. To uopšte nije bitno, samo je bitno da rastete i onda lepo odredite obaveze. Ali prema sebi, najpre prema sebi. Sebe podmirite, pa neka to traje pola sata, sat, dva ujutru. Nakon toga možete se posvetiti svemu drugom. Nađite način kako ćete tokom dana voditi brigu o sebi i o svom fizičkom telu
Jer čim krenete da radite na taj način, da radite za makrospasenje, a vi ste deo celokupnog sveta, ceo svemir vam pomaže, vi ćete jako brzo doći do misije svoje duše tako što ćete se obraćati Bogu. Svako jutro kad radite tih 15 minuta, pola sata, koliko ko ima vremena, ali nemojte preskakati. Jer upravljanje vi možete da radite i u hodu do posla ili nešto kada radite po kući. Vi možete upravljanje i tada da radite. Ništa vas tu ne sprečava. Jer i onako je učenje dato za nivo kada ćemo mi upravljati od 0 do 24, znači pre nego što legnemo, damo svojoj duši zadatak šta treba da radi i duša na tome radi. A kako danas mnogi legnu da spavaju, misle samo treba se odmori telo. Ne, treba da date zadatak i svojoj duši, a ja čak zadajem i svoje svesti šta treba da odradi za moj srećan život i za srećan život celoga sveta. I to radi perfektno. Dakle, mi ulazimo u upravljanje od 0 do 24. Znači, videli ste sada šta je to ličnost od tvorca. To je ličnost koja ima konkretne zadatke. Zadatak je veća skladan razvoj. Zadatak na makrospasenju svih da se spreči bilo koja globalna katastrofa. Imate druge podzadatke. Jedan od tih zadataka je samo obnavljanje svog tela i umeće da vi možete bilo koga da regenerišete na bilo kom rastojanju. Recimo, dete vam se nalazi u Americi ili u Australiji ili u Beču ili u Londonu i poželi vam se da mu nije dobro. Tog momenta vi radite na vaspostavljanju njegovog tela i njemu će za par minuta biti već daleko bolje. A ako radite 15 minuta, vi ćete ga u potpunosti vratiti u stanje zadovoljavajućeg zdravlja. Jer treba i ta druga osoba, vaš neko najrođeniji, da se nauči upravljanju. Dok se oni ne nauče, dok oni ne budu hteli sami da rade na sebi, taj deo ćemo mi preuzimati na sebe i to sa radošću. Naravno, ne može ni to beskonačno da traje. Ja sam to radila 12 godina i sad samo kažem, gospodo, izvolite, naučila sam vas, na vama je da li hoćete ili nećete da radite, pa kad oni imaju neki stomačni grip ili imaju problem, samo zovu, kažem, malo pomozi. Ja kažem, dobro, malo ću da pomognem, to hoću uvek, ali na vama je da upravljate i da naučite da telo držite zdravim, da ne biste imali malo, pa neki problem sa telom, jer kao što vidite, mnogi imaju raznorazne probleme, pa kažu to je normalno, eto kao posle COVID-a, pa eto kao grip, pa normalno je kao stomačni grip, epidemija u celom gradu. Ne, to nije normalno. To je sve nenormalno. To je nesklad sa pulsnom useljene i molim vas, to regulišite, možete, nije uopšte komplikovano, svi možemo uraditi sve. A sad kad znate šta su vam konkretni zadaci od Boga, kako budete upravljali po ovome, vi zaista izlazite na put misije svoje duše i naravno da ćete uvek se obraćati duši da vam otkrije misiju, a duša vam otkriva misiju i sve ono po meri vašeg rada na sebi. Zapamtite da je put ličnosti od stvoritelja beskonačan proces učenja, rasta i delovanja. Svaki trenutak je prilika da izaberemo harmoniju umesto haosa, ljubav umesto straha i stvaranje umesto uništenja. Vi ste ključ. Vaša dela oblikuju sutra. Nastavite da delite svoju svetlost sa svetom, da učite, da rastete i preuzimate odgovornost za svoje delovanje. Svet je naša zajednička odgovornost. Do sledećeg susreta, neka vas vodi svetlost i mudrost stvoritelja. Prijavite se i za nove obuke. Obuka broj 1, mislim da je ovo najvažnija obuka i da će ona biti stalna, da će ona biti vodeća, jer ovo je obuka koja mene ispunjava, kako da vam kažem, do poslednjeg atoma mog bića. Jer sebi sam postavila zadatak pre nekoliko godina da hoću da budem svetski ekspert za pitanja duše i evo tvorac me je doveo na taj put. Sada radimo celokupno sve seminare iz čitavog opusa Grbovoja koje se tiču duše i
ova obuka traje 5 meseci, ovde radim sa vama svaki dan u ovom prvom ciklusu, kasnije će se prodavati samo snimljeni seminari, neće biti uživo ništa sa mnom, tako da iskoristite ovaj rad uživo, jer tada dobijamo svi jako puno jedni od drugih i od samoga Boga. Link je ovde, imate ga ispod ovoga klipa. I obuka broj 2 na jednoj platformi uspeh 100%, 10 seminara u koncentrovanom i jasnom vidu, imate 30 dana jutarnje prakse za početak srećnog dana i to radite sa mnom 10 minuta ujutru, imaćete snimak, pa ako ne uradite u vreme kad se dogovorimo, uradite ujutru kad vi imate vremena. Ali taj dan će vam biti ceo srećan. Izlazite na put srećnih dešavanja. Link je ovde, imate ga ispod ovoga klipa. Želim vam da vaše telo bude zdravo, vaša duša čista i vaša svest božanska. S ljubavlju vam je govorila Svetlana Novak iz Beograda. Budite večni, budite srećni i negujte svoju ličnost koju vam je Bog dao da budete večni stvaraoci večnog života, večnog razvoja i da spoznate misiju svoje duše. Poljubac svima.